Evet. Penkovska zarijedala. Jedna, dvije, tri, četiri, pet. Ali to je jedno, to je sve isti dan bio. Sam bio. Ima mi ko mala djeca, da šta zdruvu ja, da šta zdruvu ja. Pare! Da mi ovo napravi, znaš, i ovo gumu. Znaš, ima jedna novo, dobra. Pa jevo, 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 Ajmo dalje, to je dalje. Znamo, šest, znamo, deset. Koja? 14 kad gore. Prat, deset si ima. Šest, osam, deset. Ajmo dalje, ima. 13. 2, 4, 6. Ajmo ba malo, idem pogoditi. Ja ne znam dalje. Jo, ba, ne, ne, ba. Da, idemo ja, va, ti, ne, ne. Dobit ću ja. Da, idemo ja, ne, ne. Ne, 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 znači pa. E, ti znaj, evo ti. Evo ti. Da mi njemu humanitar. Ne, ne bi se završi, ima. Treba, treba, treba. Da, da, da. Čekaj, ja ću da. Da, da, da. Dok on završi, dok on završi. Znači pa, evo. Brad, it's a humanitarian aid from Bosnian people to Canadians. Barricade of death. Zdravo. Pozdrav, pozdrav. Šta ima? Evo, malo. Putao sam. Slabo. Ajde. Ja, bolje. Može, bolje. Pretrčite, predvala. Tebe užan, da. Na, da. Kucao sam još. Ajde, vas usmilo sam. Ajde. Ajde, ovaj vas snima, ali. Jes, bit ćemo na BBC. Ajde, prijatno se. Ajde, živimo se. This woman will also go there alone. Listen, my jacket. Ma, ja ne trčim nigdje, pa neću ni ovdje. Pogino, juče, čovjek, trčite. Običaj je tamo, gdje on bio, ovo da puste na civile. Dobro, jes bilo je tih bombardovanja, da neko stane i da mu isključivi posao da gleda ženu ko što je u gradu na 10 raskršnica. Pa je Beograd jer to stvarno... Ma ne ima ni Beograda, ma niste biti. Smo imali? E. 29, da je duše, ja sam postanem. Dugo smo.
A sad ima stan, čuti, jesu tam našo, sad ako nisu... Sad... Da nije, se vrati, najbolje. Da nešto, pravo? This man will go with bicycle there. Yeah. Dobro je, ne postavim. Sad je umpšo furt. Ali sveki ran, Fred, ja baš bio. Ovo je ti je rastrašio, Fred. Dođe do ovdje na ciklom. Ti nije kada bormašina, je kuhovajko. Ali bila bormašina, ok, sram, ciklom. Nije to u nekada, ali ostaje biciklom. I onda je na onom brijegu, kako baš ono, znaš, što je kako se stava. Evo ti je kada se vidi, da. Malo pije piva, ovdje, već, evo ti je zadnju klimu tamo i pogledaj dole, da se.